često koristimo, skoro svakog dana u stvari, posuđe. Da li uopšte znamo koje je dobro, koje je zašto zdravo, u kom je nezdravo da kuvamo i spremamo našu hranu, kad već svakog dana to moramo da radimo svi mi. Sa mnom je neko ko baš nije tehnolog, ali njena mama jeste, ali morala da dođe sa svojom mamom. Kako se zoveš? Vera. Koliko imaš godina? Četiri. A šta je tvoja mama? Jel ti znaš šta je ona po profesiji? Šta ona radi? Ona uči đake. Uči đake? Jel ona tehnolog možda? Pa reci, ne znam baš. Marija Rakić-Ljubomirović sa nama jeste tehnolog, ali i nastavnik tehnoloških predmeta, jel da, u školi. Dobro mi došle obe ženske. Hvala, bolje vas našli. Marija, želim da iskoristim svo tvoje znanje, naročito primenjeno na posuđe, ono sve što nas, i žene i muškarce, zanima. Pretpostavljam i tebe kao ženu pre svega. Kad kuvaš, u čemu kuvaš, šta nam preporučuješ, šta ne i zašto? Dakle, sa stručne strane želim sve to da čujem. Jer kada krenemo u prodavnicu da kupimo nešto, mi u stvari ne znamo, mi gledamo kako to izgleda. U stvari nemamo blage veze. I sve nam se sviđa. I sve nam se sviđa, ako je lepo. A da li je to dobro, zdravo, korisno, kvalitetno, ne znamo. Tako je. Upravo jeste to suština o zdravoj i nezdravoj, zapravo štetnoj ishrani se svuda priča i svuda se piše. A nikad niko nije potegnuo to pitanje da napiše, pitanje da li je i iz kog posuđa mi zapravo, u kom posuđu pravimo sve to što pravimo. Jer džaba je sad sve to zdravo od namirnica, ako mi to stavimo u nešto što ispušta nešto kancerogeno ili oštećeno i to. Hoćemo li da krenemo prvo od tog nezdravog dela, pa da dođemo na ovaj zdravi deo? Dobro, ja sam mislila da ćemo obrnuti, ali može. Da. Pa ovako. Dakle, teflonsko posuđe ima jednu, prati ga jedna fama nezdravog posuđa, kancerogenog posuđa, gde ne možemo da kažemo da je svo teflonsko posuđe nezdravo, da tako da ga tako nazovemo, zapravo da nam šteti ishrani, ali bitna činjenica to da ne smemo da ga zagrevamo na visokim temperaturama samo. Znači, ne smemo da stavimo tigan direktno na vrelu ringlu i bez onoga što... Unutra već pravilno, da. Tako je, tako je. Znači, moramo da podmažemo, da stavimo namirnicu da bismo mogli. Naravno, nikad nije ni dobro da se sve zagreva na visokim temperaturama odmah, nego sve postepeno da zagrevamo. Tako da je to nešto što se smatra nezdravom, isključivo iz tog razloga što je teflon taj koji se ima i može da se povredi, zato se isključivo drvenim varjačama meša ili silikonskim špatulama, jer postoje na tim spojevima te neke hemijske... Ovde naročite, misliš, pri kraju? Da. Te hemijske supstance koje se na spojevima spajaju i tu može da dođe do oštećenja pri visokim, jako visokim temperaturama. Pa vidi, nije samo tu. Ako ćeš, iskreno, moj tata ima jednu, ja sam na kraju uzela i bacila. Ima jednu... jedan tiganj baš koji je toliko izgreban, ovaj teflon se valjda skinuo. Belo. Da. I ona to mi dalje pravi. Ja ne mogu da verujem. Ona mu kaže, tata, ali sve to što je sad tu izgrebano i čega nema, mi smo to pojeli. Vi ste to pojeli. A to je sigurno sve štetno, je li tako? Apsolutno je štetno. Teflon ispušta tako štetnu materiju koja utiče i na nervni sistem, i na hormone, na pluća i tako dalje. Znate i sami koliko je sterilitet danas, nažalost. Nažalost, da. Ga popularan, da tako kažem, popularan. Ima ga, nažalost, ima ga previše, tako da sve to ima svoje zašto. Da, dakle, obratite onda pažnju, ako već koristite teflon, onda ovo što je Marija rekla, ne na visoke temperature, pažljivo, ako se i malo zagrebe, ne koristite. Bacimo ga. Bacimo ga odmah, da. Zaista nije. Plastika? Plastika, postoje različite vrste plastika, sa nekih 7 oznaka, koje možemo sami
da zapamtimo. Prosto da gledamo da je plastika sa oznakom 2, 4 i 5 dobra plastika. Aha, znači da gledate 2, 4, 5. Postoji ispod svake plastike jedan trouglić kao sa strelicama koji se, u kome piše broj 1, 2, 3, 4 do 7. I znači plastika sa brojevima 2, 4 i 5. To da zapamtimo. Znači sad memorišemo broj 2, 4, 5. Okay. Tako je. Međutim, plastika sa brojem 1 takođe nije, ne mogu da kažem da je štetna. Može da se, ona je za jednokratnu upotrebu i može da se eventualno 2 puta iskoristi. Ali ne češće. Ne. Dakle, ove posudice u kojima čuvamo hranu, ako je to za stalno, tako, onda 2, 4, 5. I ukoliko 5. Se to izgrebe nešto... Nikako onda, bacamo odmah. Trebalo bi da. Dobro. E da pređemo sada na nešto. Hajde, da vidimo na onu neku možda... Što je zdravo i što je... što mi, verovatno, svi mi imamo u kući. Recimo, ja nešto što jako volim, to je ovo stakleno vatrostalno posuđe koje je podleže visokim temperaturama. Zdravo je i da možemo je da čuvamo hranu u njemu, tako da je vrlo efikasno. E, jedino što ne može, ne podleže razmeni temperature. Pa ne možemo sa hladnog na vruće i ne možemo da sad kuvamo na šporetu. Može samo u režnu, da. Tako je. Imamo, znači, keramiku koja može da bude, znači, ova vrsta keramike, presvučena tom glazurom, ili popularne naše embake, često to je i sada popularno to... Ponovo postalo, ponovo, da. Glineno posuđe koje je, pogotovo ukoliko imaju poklopce, jeste, može da budu vrlo ukusna hrana. Zamislite, sjećate se Slava, kada dođe Slave, pa sarmice, pa pasulj, pa to bude vrlo ukusno. Dobro. I zdrave. Znači, ovo su sada jako zdrave i nešto što ja volim. I preporučuješ. I preporučujem, apsolutno. Dobro. Inoks posuđe, to svi imamo u kuhinji, je posuđe koje je dobro, kvalitetno. Po strukturi je čelik, u sastavu malo ima hroma i nikla. Dobro je, ne smemo da ga peremo žicom. Aha. Zato što u tom slučaju dolazi do oslobađanja tog hlora i nikla. I to onda može da dođe do kontakta sa hranom kada se osuši. Dakle, nikako žicom. Tako, ukoliko imate u svojoj šerpi ovde dole tačkice, znajte da ste prali žicom. I bacamo odmah. Bacamo. Pa, dobro, možemo da koristimo za neku dobru sakciju. Da za sakciju. Eto, bravo, tako je. Da. Dobro. Naše nešto što smo možda nasledili od svojih mama, baka i ostalo, to je naše majlirano posuđe sa tufnicama, ali ima i naravno i drugog, da, tako. Emajl, to je vrsta, da kažemo, po strukturi je metal, ali je ovaj emajl zapravo vrsta stakla. Znači, staklo prska se prosto staklenom prašinom koja se, znači, suši i nakon toga se na visokim temperaturama navodno kao peče i ta prašina prelazi u površinu staklenu i zato ona dobije ovako sjajnu izgled i izuzetno zdravo posuđe. Možemo da ga, možemo i hranu da čuvamo nju. U inoksu ne. Ne. Znači, iz ovom skuvamo i prebacimo u emajl ili staklo. Znači, emajl zdravo može. Da, da, to sam se setila sada. Videla sam i šerpe, tvoje šerpe sada, koje su prelepe. Hvala ti, hvala. Ali, pa s obzirom da je emajl, apsolutno, znači, preporučujem. Hvala, dobro. Apsolutno. E, i ovde nam je... Gusano. Gusano ili od livenog gvožđa. Dobro, zdravo. Ali moramo da vodimo računa da pre nego što krenemo da ga koristimo, moramo da pouljimo, da ne dođe do rđanja. I onda ništa nismo radili. Znači, moramo da ga pouljimo. Kad se pojavi ta rđa, mi smo... Eto. Kiksnuli. Ovo smo sada, ja se nadam, savladali. Nadam se da ste zapamtili. Ukoliko nešto niste, pa u odnosu na to kako vi posuđe imate ili biste želeli, možete da pogledate sve ovo još jednom na našem YouTube kanalu. Da apsolviramo. Ja sam zapamtila tamo 2, 4, 5 i ovo ostalo znam već. Tako. Hvala puno, Marija. Hvala vam.
Dođi kod mame. Dođi kod svoje mame. Ma kako si ti slatka princeza. Češ jednom da dođeš da kuvaš sa mnom ovde? Češ da opevaš praktično ženu. Znaš da pevaš praktično ženu? Čekajte, samo da je čujemo kako ona peva pesmicu. Može? Ja praktično žena kuva peve svima. Ona računa vodi kada mene nema. Decu pazi mene mazi drugo svaki dan. Moja žena praktična sus fantastična. Morala sam da stanem jer nema mikrofon da mi se čuo tako bolje. Pa bravo!